Petar Jeknić, psiholog i psihoterapeut, vodi radionice duše u ženskom centru Milica. Za naziv knjige uzeo je latinsku izreku memento mori, seti se da si smrtan. Mi nismo svesni ni da smo živi, a kamoli da smo smrtni. Postoje one priče o životu posle smrti i pitanjima, a ja se sve češće i sve više pitam kakav je i da li postoji za mnogo ljudi život pre smrti. Petar Jeknić je prvi psiholog u Srbiji sa masterom iz palijativne medicine. Knjiga Memento mori je rezultat njegovog terenskog rada sa pacijentima u kraljevačkim selima i iz Vrnjačke bolnice. Ja sam zahvalan dok sam živ ljudima sa kojima sam radio, to su pacijenti specijalne internističke bolnice, jedinice za palijativno zbrinjavanje u Vrnjačkoj banji sa kojima sam radio 1,5 godinu i zapravo ovu knjigu su pisali oni. Ja sam samo držao olovku, to jest kucao. Oni su me naučili mnogo više nego što su sve dosadašnje psihološke i psihoterapijske škole u vezi sa tim odnosom prema životu dok može da se živi. Petar Jeknić, koji je dugo radio za francuske medije kao izveštač sa ratnih područja bivše Jugoslavije, kaže da je među više stotina njegovih sagovornika suočenih sa smrću bilo svega 5 koji su bili zadovoljni životom. Najčešći razlozi zašto ljudi odlaze sa ove zemlje nezadovoljni je rad, samo rad, u kojem za zadovoljstvo i za život praktično nije bilo uopšte mesta. Drugi najčešći razlog je da su živjeli pogrešan život, da zapravo ono čime su se bavili, šta su radili ili uopšte kako su živjeli uopšte nije bilo po njihovoj volji, nego da su ušli u neku rutinu gde su kasnije to pitanje da li su zadovoljni ili ne i nisu ni postavljali. I treći najčešći razlozi su emotivne prirode. Na prvom mestu među tim razlozima nezadovoljstva životom je bila, kad su emocije u pitanju, smrt dece, pa onda svi ostali, uključujući život sa partnerima, odnosno partnerkama i tako dalje. Lako je reći ono što te ne ubije ojačate, ali možemo i drugačije da kažemo one što te ne ojača ubijete, objašnjava Jeknić ljudske priče iz knjige Memento mori koja se bavi traženjem cilja zbog kojeg i za koji živimo. A cilj ženskog centra Milica, sa kojim petkom sarađuju radionicama duše, je, kaže Jeknić, odavno prevazišao Vrnjačku banju. To još nije stalo u knjigu. Niti to može da stane u knjigu. To je nešto što treba doživeti, uopšte čitav ambijent u ženskom centru Milica i tu priču sa ženama koje su pobedile karcinom ili se bore da ga pobede ili su imali nekoga u porodici koji je bio bolestan od karcinoma. Pre 8 godina prva stručna podrška ženskom centru Milica stigla je od sadašnje direktorke Doma zdravlja, koja je i potpredsednica ovog udruženja. Tako da smo mi jedan spoj Doma zdravlja, dr. Nikola Džamić i naše ginekologije napravili jedan odličan transfer sa ženskim centrom Milica. Da tako i pacijentkinje od onog trenutka kada saznaju da su u priči nekog oboljenja, odlaze u ženski centar Milica i tamo zaista jedan psihološki moment, gospodin Petar zaista i u svojoj knjizi je rekao i u predavanjima, je najvažniji faktor, ja to kao doktor potvrđujem, da upravo taj vid lečenja je jako bitno kod pacijentkinja, znači psihološki moment, što one zaista dobiju u ženskom centru onako kvalitetno. Mi smo stalno uključeni u predavanja, uvek smo na raspolaganju da mogu da postave koje pitanje više, one najčešće kada se susretnu sa informacijom da su one u toj priči, zaista sigurno da nije lako, ali kada vide svoje prijateljice, drugarice, da su one već dugi niz godina i razmene iskustva i uvek imaju to jedno pitanje više i dobiju ga onako kvalitetno. Mislim da je jedna odlična priča i kažem posebno je meni kao doktoru drago što pre 8 godina kada smo kretali možda mnogi nisu verovali pa čak ni mi sami jer smo bili drugo udruženje posle udruženja Jefimije, udruženje iz Užica i mi smo ženski centar Milica, tako da smo kažem i poznati i priznati u ovom trenutku. Iako obučeni kroz školovanje i očvrsli kroz praksu, lekari često ne mogu da budu samo lekari, naročito u sredinama poput Banje i u trenucima kada treba da saopšte loše vesti. Ja sam rođena Bančanka, naravno, apsolutno znamo se, Banja je
mesto gde se gotovo svakodnevno svi susretnemo i naravno svakako da nosimo priču i ono što je, kažem, ne samo u Banji, svuda u Srbiji prosto neka epidemija i godišta koja su, znači prosto negde ne možeš ostati ravnodušan i uvek razmišljaš o pacijentkinjama i verujte mi da sigurno pričam u svoje ime, ali to je sigurno i u ime svojih kolega, nije lako. Uvek smo srećni da mi kada vršimo pregled da to bude sve u redu i da saopštimo i to je jako lepo kada kažemo, ali nažalost moramo da kažemo i onu ružnu stranu, ali kažem taj psihološki moment je jako bitan i važan i verujte mi da ženski centar Milica na čelu sa gospođom Vesnom Bondžić jako to lepo radi i eto ja kažem uvećavam da ćemo sigurno nastaviti saradnju i onda gde ima prostora, a sigurno da ima, da još nešto dopunimo sve na dobrobit naših pacijenata opštine Vrnjačka Banja. Svi smo podložni sindromu sagorevanja, kaže autor knjige Memento Mori. Kada osetimo da emotivno sagorevamo, treba da se povučemo. Psiholozi i pre nego drugi. Ovo je nešto što radiš i ne možeš da ostaneš imun, jer ako si ostao imun, nemoj da ga radiš. Samo je pitanje kad treba prekinuti. Ova knjiga predstavlja na neki način završetak tog mog rada koji je trajao 1,5 godina u jedinici za palijativno zbrinjavanje i mislim da ću nadalje da se okrenem samo psihoterapijskom radu i radu u ženskom centru Milica, jer sam osetio da sam počeo da nosim te probleme sa sobom, a to je vreme kada ili ja treba malo da se povučem da bih se vratio, ali u svakom slučaju ne bi bilo zdravo kada bih ostao. Knjiga Petra Jeknića Memento Mori promovisana je u Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić, koja ženskom centru Milica često otvara svoja vrata. O knjizi i o piscu je govorila Radmila Vesković, novinar iz Kraljeva, a u umetničkom delu programa su nastupili Jovana Vranić i Nikola Miodragović.